Do stotke Dobrinkine Deljković iz sela Jasenovik, nadomak Niša, lekari doma zdravlja zakucali su na vrata. Umjesto da se muči i autobusom putuje do najbliže ambulante, svoje zdravlje prekontrolisala je na kućnom pragu. Pa nije loše, nema da idemo tamo, da se posrćemo po autobus nesposobni. Nekad sin može, nekad i on ima obaveze njegove, ima si familiju i to je tako. Niko i nikoga ne stiza da gleda. Lakše ipak ovako. Pa tako je. Lekari kućne nege doma zdravlja stalno su na terenu. Ovog puta preventivne preglede sprovode u saradnji sa gradskom opštinom Pantelej. Pružanje zdravstvenih usluga u kući je nešto što retko koja uopšte zemlja može, inače grad može da pruži svojim korisnicima. Mislim da je i kućno lečenje kao jedna od radnih jedinica doma zdravlja na teritoriji Srbije jedinstvena. Mislim da je ova akcija predivna i da je treba podržati. Mi svakako podržavamo, a zahvaljujući direktoru doma zdravlja i domu zdravlja koji su se odlučili na ovakvu akciju, pre svega je potrebna starim i nepokretnim ljudima koji ne mogu da jednostavno ne mogu da odu do doma zdravlja ili do bilo koje ambulante da posvete pažnju svom zdravlju. Lekari doma zdravlja pre Jasenovika obišli su i Oreovac, Vrelo i druga sela na teritoriji gradske opštine Pantelej.